dragi učenici, koleginice i kolege, poštovani roditelji, uvaženi gosti, dobroveče i dobrodošli na večerašnju predstavu. Čast mi je da u ime kolektiva osnovne škole Karadžić, a i lično, mogu sve da vas pozdravim i izrazim veliko zadovoljstvo što smo večeras svi zajedno na 203 godine postojanja i rada naše škole u Karadžić. Brojka kojom možemo svi biti ponosni, ne samo mi koji radimo u školi, nego i svi Piroćanci kojima je obrazovanje na srcu. Tokom prošle godine bilo je mnogo truda i napora rada na svim poljima, kako na obrazovnom vaspitnom procesu, tako i stvaranju boljih uslova za život i rad svih nas u školi. Naši učenici su na svim takmičenjima širom Srbije bili na završnim takmičenjima i ne samo da su učestvovali, nego su ostvarivali izvanredne rezultate. Takođe i kolege nastavnici su tu bili sa njima da im pomažu, a i učestvovali su u nekim van nastavnim aktivnostima od kojih bi izdvojio najvažnije projekte koje su pravili i realizovali. Posebno bi izdvojio koleginicu engleskog jezika Milicu Andonović, koja je svima nama na neki način pomogla u promovisanju škole i grada Pirota realizacijom projekta Erasmus Plus K1, tako da smo nas šestoro učestvovali na stručnom usavršavanju u Italiji i bili u situaciji da izmerimo naš rad sa radom naših kolega u zapadnim zemljama. Naročito nam je drago da su nam bili predavači kolegi iz Finske, koja važi kao najprestižnija zemlja u obrazovanju. Što se tiče infrastrukture, mi smo se trudili da sve učionice u školi opremimo projektima, projektorima kao i kompjuterima, da obezberimo učenicima zanimljiv rad. Nismo izostavili ni seoske škole, tako da smo i u njima pokušali da deci priuštimo uslove kao i u centralnoj školi. Ove godine, uz pomoć opštinskih vlasti, mi smo izgradili nove sanitarne čvore u Rasnici. Nadam se da ćemo i ostalim selima svake godine uređivati ono malo prostora koje učenici koriste. Takođe smo učestvovali u mnogim drugim projektima koji su važni za život i rad škole, kao što su kulturna baština, zatim učestvovali smo u MADAT projektu gde smo dobili značaj kao centar za prihvat i rehabilitaciju dece migranata i još mnogim drugim projektima. Naravno, ne bi bili tako uspešni da nismo imali podršku svih vas, kako roditelja, tako i svih institucija u gradu, koje su nam bile uvek kao neka podrška i donacija u nekim situacijama gde nam je nešto falilo. Ja večeras ne bi dužio dalje. Poželeo bih svima vama da uživate u večerašnjem koncertu za moju školu i to je nešto novo što do sad nismo radili. Hvala vam.